smo naručili prsten i da se verimo. Ajde, trenete, zove nas, imamo sjajne ideje za te, da cilit ćete se 100%. Ima da se verimo, mi budemo vereni ovde pravo. Da. Mi smo jednako najbolji prijatelji, tako da to neće zadati. Sad ćemo biti u vezi. Dobro. Znači, drenete, imamo plan, molim da se nas pozove. U vezi ćemo sad biti. Da. Samo nam treba prsten. Šta, kad mogu svi da budu, bit ćemo i mi u vezi. Nek se piše. Sada ima indociranje, tek tamo da je. Pa ja sam ovo neće biti indociranje. Pa nisam, brate. Ovo je vrti tamo. Evo, Saška nek bude kuma. Saška, hoćeš nam biti kuma? Uzimamo se. Hoću, što neću. Usto se ne odbija. Ne. Važi. Uzimamo se. Što da ne? Što da ne, brate?